Saobraćajni pacijent sa Sokolom. Složno dva drugara, niz ulice bez kočnice, u krivine s 3 brzine. Niz ulice bez kočnice, u krivine s 3 brzine. I pozdrav Sokolovi i Sokolice, evo vraćamo se saobraćajnom pacijentu, druga epizoda je pred nama, ljudi, prošli put smo radili snimak sa kamiondžijama, ovoga puta bi trebao da radim snimak sa automobilizmom, sa autima i bit će tu nekih motora, ali, jeste sa automobilima, ali ovaj snimak sam morao da vam pokažem, u pitanju je kamion, pa ajmo svi zajedno da vidimo šta se desilo. Idemo na klip. Ništa specijalno, čovjek se vozi, pogledajte ovo. Opa, kako, zašto? Pa ne zna ni on. Znači, neverovatno kako se uparkirao, a lik s kamionom na krov. Evo, ovo je neverovatno. No da ne mužimo, da ne dužimo, idemo na sljedeći klip pa da vidimo dalje. Ovaj je, ja mislim, pobedio, ali ajde vidimo. Ok, imamo lika koji se ležerno vozi motorom i da vidimo šta će sada se desiti. Pogledajte ovo, neverovatno. Opa! Šta je kralj teo da uradi? Ajmo usporedni snimak. Znači, da ne poveruje čovjek, pogledajte ovo. Idemo na sljedećeg pacijenta, saobraćajnika. Naleteo sam na ovaj klip, ne znam tačno šta se dešava, aj zajedno da vidimo. Znači, u pitanju je potera neka, evo vidimo. I kamion ga tu saleće. Ajde da pogledamo zajedno šta se tu zapravo desilo. Ok, pustili smo usporeni snimak. Policija je ispred. Da, uključili su rotaciju, ovi su teli da se pomere. Ne znam šta se ovdje desilo, no idemo na sljedeći klip ili sljedećeg pacijenta. Ok, sljedeći klip je jako uznemirujući. Pogledajte ovog džipa, pogledajte šta je uradio. Pogledajte ovo. Znači, strašno kakvih ljudi ima. Ajmo sljedeći. Ok, imamo fenomenalnu devojku koja je izvela ovo, pogledajte. Znači, svaka ta čast, ali svaka ta čast. Gledaju, igraju, mnogo Need for Speed, pogledajte što se desilo. Znači, ja ne mogu da verujem. Car, majke mi. Opa, oj. Ljudi moji, gledajući ovaj klip, sam shvatio koliko su ljudi idioti. Koliko mogu biti loši ljudi. Ajde zajedno da pogledamo o čemu je reč. Evo ovako, vidite. Evo. Ovdje je došlo do saobraćajke. Pogledajte ovaj beli, šta god da je. Evo. Tu je stao i ja sam konto da će ja stan. Ne. On je pobego, ali još nije ništa gore. Pogledajte sad ovaj džip što dolazi. Niti da stane, da pomogne. Ne. On isto nastavlja. Majko mila. Ok, u ovom videu imamo debila, očiglednog pacijenta nad pacijentima. Pogledajte, ovaj izgleda pobedio. Ovaj izgleda pobedio. Ajmo dalje. Ok, na ovom sniku imamo specijalnu situaciju, specijalan snimak, sigurnosna kamera 26. januara 2020. u 3:43 beleži nešto neverovatno. Ajde zajedno da pogledamo i šta je to. Evo ovako čovjek prilazi raskrsnici i dešava se ovo. A šta se dalje dešava, pogledajte. Pogledajte ovo. Usporili smo ovaj deo da baš vidimo kakva je slučajnost. Pogledajte, zadnji deo udara guma i prednji deo udara guma. Oba su mu točka otpala, ali ovaj nastavlja, ovaj baja ne, ja idem more, jel tako? More, čeraj. Idemo na sljedeći klip.
Ovaj klip što nam dolazi jako je opasan i ovo je jako velika vjerojatnoća da se desi, ali ljudi trebaju da budu u pripravnosti za ovo. Ajde da pogledamo zajedno o čemu se radi. Ništa specijalno, voze i pogledajte sad. Baš opasno. Ajmo sljedeći. Ljudi, ovaj snimak je u vidu zimskih oluja, pa da vidite šta se desi kad jurite malo brže, ako se nikom nikad nije desilo. Ovo ima prilike da vidi na snimku, bezbedno je i pustit ćemo čak 2 puta, čisto da vidimo zajedno. Ajmo na klip. Ništa specijalno, vozi se čovek, kako da ne, normalno ide i pogledajte odjednom. Opa, gužva i naravno kamion se zabada. Ajmo još jednom da ponovimo, čisto da vidimo, evo vidite. Opa, ništa specijalno i samo je blok. Strašno, jako opasno. Idemo na sličnu situaciju, pogledajte ovo, isto, samo nije na autoputu, evo, znači gužva, znači haos. Idemo na usporeni snimak da vidimo zajedno koliko je tu gužve, bilo je čak i kamion uleći, evo. Jako opasna situacija. Znači, za ne poželeti, pogotovo kad šleper uleti, znači katastrofa, evo vidite. Jako opasna situacija, idemo na sljedeći klip. Ali ne, za ovo baš trebaš da budeš pacijent pa da ti se desi. Pogledajte šta se desilo ovom jaranu, čak je i ovo patrola policijska, znači udara u policijski auto. I naravno druga patrola ga stiže, ali srećom staje, tako da ko zna šta se tu desilo. Međutim, pacijent. Pa još jedan pacijent, pa još jedan pacijent. Ne, u ovom klipu mi je ovdje vozač kamiona pacijent. Zašto? Pa evo, zbog ovoga, mislim, jednostavno, uopšte nije trebalo. No dobro, bila je saobraćajka, nije ovaj bio autofil, nego da je slupao na iza. Ajde i to da pogledamo u usporenom snimku. Tu je on kao tu nešto teo da izbegne, evo, ali, evo, da vidim. Znači, bila je već saobraćajka u žitniku, da vidim. Ali manje više. Ajde, spasio je da kažem čovjek. Samo da nema dece, to je najvažnije. Ajmo sljedeći. Ne, stvarno, u ovoj situaciji stvarno moraš da budeš pacijent. Pogledajte ovo. Strašno. Ajmo sljedeći klip. Bez žmigavca i bez fara voze složno 2 drugara. Niz ulice bez kočnice u krivine s 3 brzine. Niz ulice bez kočnice u krivine s 3 brzine. Pazi! Ode, Lale, ode! Bože mili, koliko pacijenata, ja ne mogu da verujem. Baš morat ćemo ih sve da obradimo. Pogledajte ovdje pacijenta. Ajmo na sljedeći. Samo od ovih profesionalnih vozača da mi objasne šta je ova debilčina tela da uradi. Šta si hteo, rođače, šta si hteo ovim kabelom što mi stalno ispada? Ću te udavit, šta si hteo, majko mila, pa pogledajte šta je on uradio, on je kao... Ne, voli vas brat, idemo na sljedećeg pacijenta ili tako nešto. Jao, majko mila, ne možeš biti budala ovolika pa da ovo uradiš. I za kraj da završimo što se tiče ovoga, ovaj pacijent koji je pobedio, znači
definitivno je pobedio. Opala, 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 op, bum. Strašno. I Sokolo i Sokolice, došli smo do kraja ove epizode. Ako vam se svidelo ovaj segment saobraćaj pacijente, pišite. Ovo je druga epizoda, radit ćemo još naravno, ali za sad to je to. Hvala vam svima na lajkovima, vidimo se u sljedećem klipu, bilo kom, da li gaming, da li ovako nešto, da li neka spika, da li horror priča, sigurnosne kamere i naravno saobraćajne pacijente. Evo ga ovaj još jedan snimak za odjavu. Ćao, ćao ljudi, hvala vam na gledanju, pozdrav.